Ako se opet bude crashao, sad sam, ja mislim, popravio i nije do kompjutera, to dobro svi znamo. Da. Nego, kužiš, koji vrag ono? Da, ne znam. Prljavo igraš, a? Da, pustio sam te da prođeš da me ne bi... Ubio. Da. I opet sam zaboravio uzeti bombe. Ti? Ja nikad ne zaboravim uzeti bombe. Pa di ih kupiš? Pa piše ti na početku utrke. Kao ćeš kupit. Tamo ti kupuješ. A, Ja sam mislila da ti kupuješ ovako u Ammunition. je mi se da prije svake utrke. Ono. Nemoj mi skliznut. Ajme, gle naprijed ispred nas. Jao. Ovaj lik koji je napravio mapu stvarno se potrudio. Moramo skrenut. Di si ti otišao? Pa tu ti je checkpoint. Ne, nije. Ide se gore. Ja apsolutno ništa nisam vidio, ali okej. Ne, promašio sam all right. Ti? Ne. Daj, jesi sve riješio? Da, i neću te čekat. Mrš. Kaj ti sam držao ovo tu i... Ona. Da, šta bude, bude. Ne! Daj! Zašto me nećeš čekat? Sad sam baš htio reći, iduće pitanje će biti zašto me nećeš čekat. Kako perfect landing, majke ti. Baš sad kad to kažem. Čekaj, možda se ne trebam respawnat. Sam se okreni se. Daj, zašto me nećeš čekat? Ja bi tebe čekao. Kaj ovo na pačke smo, ono? Pa baš, što ti govorim. Nemoj mi pas dole. Mrzim ovu igricu. Ne! Opet sam pao. Dole na krov. Opet ti tvoji krovovi. Yes. A ne. Nemoj. Shit. Ajme meni. Mene zeza ovaj tu ogromni zid, šta već je. Se pa ne mreš uopće landat, ono. Doslovno. Koji vrag? Ajde, okreni se. Ne, nemoj past. Koji vrag? Okrenete, ja sam na pačke na kraju, ti? Da. Jesi ti riješio? Samo pokupi checkpoint. To je sve što te tražimo, ono. Eto ga, dobre. Ja idem u naopačke cijelo vrijeme. Ja ne, samo pokupi checkpoint. I pokupio sam checkpoint. Alo! Marš! Miči se! Yes! To pokupio sam Pokupio sam ga. Kako sreća, majke ti ne bi uspio da me ti nisi. K vragu ja i moje pomaganje. What? Yes. Ne, moj. Ajde opet gurni me. To. Kako je ovo dobra utrka. Da, čovječe. Ono baš su na svaki ono detalj pazili. Ono flipate, gore, dole ideš, ono. Zakon je. I onda se vratiš dole. Gore je bilo zabavno. Koliko si krugova stavio? Nemam pojma. 2. Ako mi se opet bude...
Oh my god, šta radim? Ako mi se opet bude krešalo. Ne! Neću. Neću, to ti je karma. Mrš. Šta karma? Nisam ti ništa pravio. Išao si me prevrnut. Nisam te išao prevrnut. Išao sam te Dobro. prestići. Okej. Onda, sorry, nije karma. Onda nemaš sreće. Ili sam jednostavno loš. Da, može i to biti. Ma, ne vjerujem. Joj, sad ponovo moramo ono gdje smo se prevrtali. Ej, Da. rekao si da mi nećeš bacit bombe. To je jedina bomba, kunem se. Koju sam bacio. Aj, barem sam prošao pored nje. Nemoj ponovo otići dole, čovječe. Opet sam otišao dole. Nisi. Joj, mrzim vožnje po gradu, fakat mrzim. Ja isto. Skoro nisam uspio ono. Aj, barem ovdje sad znamo što se radi. Da, samo držiš duplo B. Da. Ali kako lik to dobro napravio? Odnosno likovi ko već. Da. Sad si na opačke. I bum. To je predobro kad se okrećeš i samo ono perfect land. Ja nisam perfect lando. Jesi ti bio perfect lando? Zakaj se tamo moraš okretati, to ne kužim. Nije. To, možda iz prve uspijem. Da, uspio sam iz prve, ona. Bravo. I bum. A to je jedini dio koji su loše napravili. Da, sve ostalo je savršeno. Vidi, ne mrem, zapeo sam. Ne mreš, stari moj. Hoćeš li dobiti DNF? Hoću. Mislim, ti bi mene čekao, ali nema veze. Pa možda te čekam. Nemoj me čekat. Zašto? A nemoj, nije tu. Ja ne znam, ja nemam pojma kak sam ovo uspio. Ne pitam. Kad mi izlaziš iz auta, majke ti? Ajde, čekat ću te. Možda te čekam. Kako god ti hoćeš. Ajde, čekat ću te. Van iz auta. Ajde. Evo, reci mi kad si na onom tam... Di si ti uopće? Dalje na onom. Fakat. Sad bi ti tak bacio stiki bombu na ovaj dio, ali neću. Jer nema. Reci kad to pređeš, onda da mogu krenut, može? Kaj si rekao? Reci kad pređeš, onda mogu krenut, može? Okej. Kad pređem ono cijelo. Ne. Znači prešao si već da vidim. Prešao Da, si. šta? Ono tam di si zapao. Aha, da, to sam prešao, mislio sam da govoriš sve. Ok, onda krećem. I onda te čekam iza onih krugova. Kao vatrenih. Može? Radi šta hoćeš. Ja čekam te iza ovih vatrenih krugova. Opa, evo te. Da, naravno. Kaj si umro? Ne, nego sam pogodio onaj obruč. Ha. Aj, čekam te onda. Ja obožavam ovu igricu. Joj, šta se događa? Lizi mi tu.
Opet će mi udariti, pa moraš. Joj. Ček, fakat ne možeš proći kroz taj krug. Ne znam, stvarno ne znam koji je broj. Ja sam prvi put ubio Ja sam lupija isto u prošlom krugu. taj. Ja sam u sad prošlom iz prve, a u ovom sam, ja mislim, jednom ili dva put puknuti. A evo ga, Ajme meni, jel ti kužiš šta je to? prošli si. Kad će više finish line? Evo ga. Nema ga, još jedan krug je. Ti se krešalo? Nije mi se krešalo, popravio sam. Odlično. Isuse, dobio sam 9410. Koliko si ti dobio? Nešto nisam zadovoljan. Zašto? Nisam, stvarno nisam. Joj, sad ja tebe moram čekat. Ja Moram sam biti te... dobar prijatelj. Moraš da.